Mogu li da počnem? Gledaj smo priča, ajde. A mogu li da počnem? Možeš kako ne. Sad mi, ovako, da se ja Stavi te namestim. pozicije, ajde. Da se ja namestim. Da, evo, krenuli smo. E, samo ti nađem link. Pa da ti pošaljem link. Samo smanji, Marko, to da ne bi... Moram ga smanjiti. Trebalo bi u Full HD da izbaci na kraju, jeste ovo. Kod mene recimo na Full HD. Pa ću ga staviti na 360. Čisto onako komentare. Evo ti Aldine link na Discord. Trebalo bi u Full HD da izbaci na kraju, jeste ovo. Kod mene recimo na Full HD. Aldine, E? jesi li? Brate, stari, a možeš ti ovo kako na Instagram da mi pošalješ? Ne. Hoći na Messenger? A. E, može, može. A nas gleda pet ljudi. Pozdrav za sve. Pozdrav, pozdrav. Znači imamo 5-5, ajde. Ajde da počinjemo, vrate. Bit će više. Šta ćemo? Ajde, će mid. Mid Kaže, Horus, poza špaku. A nema, nema, špaka nam je. Špaka nam je. Je. On je. Idemo! Kog će nam ovo tražiti? E, tema je seksualno iskustvo. Ajde, butovnik ti prvi. Zašto mi ne upaljeno? Ko mora za meni skoro? Igram Lee Sin u džunglu do prefida. Kako je brućošu? A brućoša. Kako je u domu? Sad sam htio, da, ovdje sam nešto. Imam 20 ovih časova, jebote, znam. Zato što radi s ima. Ovi skino mi. Ovo nešto neće ba... Evo ga, evo ga, tu smo, tu smo, tu smo. Zašto zabode ovako, vrate, nije mi jasno. A vaš ime da nije, ovo je nešto za bolo, brate, zato što sam ja prihvatio ovo. Ja ti kažem nešto je tu mutna posla. To je čurava posla, kako se to već kaže. Šta su ove čempion kapsule? Šta je ovo? O, otvori slučaj. Vidio sam onda. Nisam čvrkio. Ali baki. I Blue Experience. Ove kapsule, zašto je ovo? E, brati, vas je sedi. Champion kapsula. Pa to ti je za champion, da dobiješ neko.
Ja mogu da prodajem, jel tako? A da, za, samo dobijam se blue. Pa dobro, ono... Aj sad, da nije, nije. Viski, novi mi, brate, nemam, čak vidim da li ima, nemam, stari. A master i... Kad si se ti vratio ovom lolu, ba? A ne znam, ja odlučim nešto da malo počne s tim streamom, brate, da to radim, ali... Ono, ne, ima možda 2-3 nedelje. Bukvalno kad uđeš tamo u istoriju, ono, kako sam igrao, tamo možda ima 2. Evo ga. Ja sam idu. Ovo je Boško igrao, da što je ono meni uradilo. Jungle, evo 7 ljudi. Sedmora nas ljudi gleda, boj za sve, jedan veliki Alo. Boj. E, koga ćemo da banujemo, koga mrzim, koga mrzim. Da li Zedda da banujemo, evo vi su banovali Yasua. Šta? Misliš, je boga mjese. Kaj će šanse da mi banuju Veigara, šta misliš? Vrlo male. Inače, svojim iskustvom s teme ćemo pričati tamo kad uđemo u game. Kako smo mi nekada harali. Gle, dva puta su banovali Zedda. A ja, kako su to bani Relija? Ok, Relija. Koliko je pametno uzeti ovog Veigara, Baki, ja? Uzmi slobodno, hajde, smrkaću te ja. Jo, ti staj. Ti šta je što šmrče. Ima da pokidamo, vjeru. Ne sumnjam, ne sumnjam. Čeraj, mala. Uf, Master Jin. Jana. Pa dobro, nije da nemamo, brate, mi da definitivno. A nije ni da ga imamo, znam, s druge strane. Evo, trenutno nas je 8. Ko nas gleda, Baki? Pa ne mogu da im ko nas gleda, ali... Bilo bi dobro da napišu u komentare, često imamo ko nam je tu, ima ih 8, tako da pozdravljamo sve. Što je ovo, gare, brate. Ko je nama Twitcha, deke, kadice. Ala je Gandalf, je nejači. Zvote mi. Isti Gandalf, iako sam zove, ali... Protiv Oris i Demit. Aha. Biće malo creepy, ali... Bićemo se, jel tako Baki? Evo nas devetora sad. Naši su jedan. Sad nas je devetora. E, sad, kad počnemo... Če razvijemo malo ovu temu. E, sad što je najgrđe, što ja mislim da moram da prebacim... Ove scene kad minjam, ovo je najgore. Evo si im video palila. Ti to Silver ili Baki? Mene izbacim. Okay. Nisa, ja mislim, sad ne znam. Mislim, ima još 2 ili 3 da se odigraju ranke, da je ono da bijam diviziju, vratit ću baciti u neku bronzu 10, evo 10 ljudi! To je to, pozdrav za 10 ljudi. Ja sam njim da moram... Ne, sad moram da prebacim scene. Editor, aha, sam njim.
Ajde, evo ga. Šta je automatsko, znači, nije automatsko, nego manualno čovječe. Kakav crno... Aj, reci nešto. Nešto. A, tuc, tuc. Utrpao sam da te isključio vamo. Ovo moram da ispodešavam. Inači se vidi. O, brate, što se nešto... Radiš ništa na to, ne? Gdje že se ovaj ping, brate? O, a nije, ne mora do tebe da znači, samo ne znam što mu je. Ugašeno je vamo sve, sad ćemo i Fortnite ugasimo, čisto da ne vuče. Ne vuče, moramo, na Epic Games, nešto. Može da bude i do streama, tako da ono... Imamo mi fina šansa, čim mislim. Znači je Marko, je li to Marko? Marko je tu, samo se Marko ne oglašava. Ne smije, kaže. Marko je postao ništa. Reci mu da ga muslimani cijeli, kako je prešao kod nas. E, si čuo što ti rekao? Ne, isti, nisi čuo. Nemo da čuje, jer je na slušalice, kafine. To jest ja sam se čuo. Šta mi je rekao da je to bilo? Ništa, ništa, bolje da ne znaš. Kad ćemo tu dotu, Bakin? A? Kad ćemo dotu? Dotu? Eee. A ni ovo nismo naučili jedan, ne dotu. Ima i toga, nisam igrao dotu, ima 3-4 godine života mi. Baš davno sam igrao. Johnny me tad naćer da igram. Ni ja, brate, milijun ovo. Evo nas. Bra, čekaj, moram smanjimo ovdje, zašto mi nisam ovdje hajde? Grafika velika. Uf, ja moram ovo da mutiram, žute mi. Ovo su naše, tako ne uzimljene. Cap, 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 cap. Mutirao sam svu četvoricu. Ne mogu se čekirati. Opa, opa, uzeše futbol. E, mamo i bebe mosta, a vala ću ima platit ovo. Opa. Aj, mamo, prvi stak. Znači oni uzeti prvi kill, to je drugi. Opa. Aaaa! Jedva! Martovo je bilo napeta situacija. Kaže Marconi da vas boostuje malo na dotu. Češ ti ovo? To će da me boostuje. Da će Marko te boostuje na dotu. Rahoviću, Rahoviću. E pa Bakić, malo da pričam o ovoj temi. O čemu? Kad prvi put pčela sleti na cvijet i to. O, ja naplatio kill odmah. Evo, za dva staka sad. Ova se vidi da zna da igra. Odmah sam Baki uzao kill, znači sad će da bude ono. Sad će vratiti u kocku i neće. Kocku, loptu jebome. Znači, šta prvo pričamo? Životne priče ili... Sve zajedno, sve zajedno. Ajde, šta ćemo, oćemo od početka. Ja sam neiskusan oko toga, mogao bi ti prvi. Ja. Ti si dao ime ove teme, molim te, znači... Vratovać me dublje. Evo ti ga master. Koja je šansa da me ne ubije? Koji što sam? Tu sam ja, Bakke, ne bojiš. A, čuvaš mi leđe, jel? Tu sam ja, tu sam ja. Ti otišao bek što bi ja ovdje poginuo.
Meni treba ono čudo za moju, dakle, naći ću poslije. Mislim, treba 800 golda za to. Op, uzaj ga. A? Sudepša animacija na Veigara, sad ne bi uzavio. Kako ono, bica trva, Još nisam naučio da bacam sa kontrola spelove. O, oj! Pazi se, master, ti opet tu. A, vjerojatno planiraju, ne ljudi igraju. Eto, da slavko. Nešto ti, ajde. Ma daj. Pata je na stan. Boga mi je, nećemo ti ništa. A gledaj, jebem te usta. A brate, pričaj. A jebem, ne mogu sve gledati, sjećam s njom. Nisam ni vidio, mislim ti otišao sve gledati. Nema veze, lagano. Jarko, ne uzeti ga sam ja. Oj. Maki, maš ti šta demić, da je ubijem? Ma ja demić, ona je helta, znaš. Eto i ovo, vrate, 800, znaš, ne treba. Ništa ne znaš. Ništa ne znaš. Znači, pričam o seksualnim iskustvima. Ajde, reci, Baki, kada si to prvi put doživio? Ja sam to gledao na televizor i mnogo mi je fino bilo. Dobro, ti si gledao, ti si tebi bilo zanimljivo. Ja sam pričao, čuo. Ja sam i čuo o tome. Meni su pričali stari ljudi kako se to radi, znaš. Ej, meni. Ovi zidari sa skeva, ono, kad... skoro daš li se. Udri. Ti još damage-a nemaš, pa ću te malo zaboraviti na neko vrijeme, ti je farma. Ajde ti polako, samo mi. Tiči. O, gle, refleksa. Meni su pričali i vidim da je to mnogo lijepo. Kako nisam? Ti si to već radio, jel? I viče i to ako se pogriješ, onda viče 9 mjeseci i posle kukaš. Kukaš? Dok si mlad. Idi dok si mlad, da? Čekaj, dobro. Aj, sad si bolje čuješ. Sad se mnogo bolje čuješ. Ibo to ne, već imamo to. Gle, pobežem.
bacila je ult. Kakav noob garen? Neka nubara, jel? Bog mi ću morat čekati u bočicu, nema kudić. Pa dobro. Možeš li šta? A, evo polako. Pa, samo je pitanje vremena kad ću, znam, dok nas takujemo na čuda. Poslije će se noć. Ma, bake, ovo je naš game, jel? Ja. Ne znam, vidiš li ti to? U života mi vidim. Znači me, naš vas podašao. Ulto igra! Nas tako, jel? Kućeš. Kućeš lave. Kako ovo, on samo kurca, brat. Sve mi grđe što moram da se vratim, brate, opet idem. No sve. Ali ovaj Relija ovoga ubi, gore, ne grži. Relija, pa tri, tomo nije za četiri, ovo. Sad kad dođeš na mid da ubijemo tu kuru. Ajde, ajde, važi, evo me ja sam. Sad uzmem ovaj vision. Na... Eto me, eto me, eto me, eto me, eto me, eto me, eto me. Eto, sad ću ja. I sad... Ja će nabiti to nesreću. Ne mogu da dovatim, sa stanem. Udri ga. Udri ga jebo to! Dokle ga nastakujem jebo. A ti nisi na ult, jel? Ne. Aaaa, nema mi sad. Šta ti misli da ima na svega ti? A jes, jebo. Ti je sad? Brate, koliko je njoj range s ovim kukom. Samo je pljucni sad ultom jednom i... Vidio ovo. Gdje je samo da je... Aldi, spasi te. Ne da, ne da, babo, ja sine svoj. Ovo je bilo. Ok, ovaj mi nini vidio svega. Ono, baci ignite na mene, sreću. Ja baš? Jes. Odo na topovu da genka zaslužili. Boga mi ona jes. Znači, čizmicu da mu sastavimo. Ili ono da nastakujem 750 onih hiteva. Lagan kill. Prvo pa muško na čas, a? Ko je to napravio muško? Nisi čuo. Šta se dešava po toj Podgorici, Slav? Ništa, ali neko ne vrijeme. I, ono standard, jel? Malo, malo šta da je ono... Če raši te maloljetnici? Stalno ima tu neka osnovna škola, tu ti se rati, vrati. A Marko Mjerov, jel? Ima ga i ovdje, gdje se nazvao.
Ne, ne, ne. Ima 120 linkova. Ako uzelema. Bacila ovaj shield i izbegla je bukvalno. Zišao, ovo ja ne mogu da izbegnem. Sad bi mi uz ovaj zid. Ko imaš ult, fata je na taj stan, eto me da je bijem. Fata je, fata je, fata je. Stani, stani, 4 sekunde, stani. Ima... Ništa, vidite, vidite, Aldine. Pa se mi ne kaže da ima ward ovde. Da... Pa nisam, pa vidim da se povukla, jebote. Slavko! Reci. Biti dobro. Imaš red? Ništa. Bro, drug. Ja rekao da ti dam kill, ali ti... Ja lagam se pogotovo. Ja vakum. Brate, ovo je nema na vidu. Sam htio. Mi je ovo, evo vam, vidjet ću se da ćemo se čekam. Šta nas ovo stigo še s ovim kilojima? I, skidava junački ono. Dobro, to je već nešto drugo. Imamo, imamo debilizam na bot. Siguran si? A debili, bo klasični. A baki, što ne ideš na lude neko? A? Što ne ideš lude neko? Ajte mi, jel? Ili šta, nek pirati? Eto me, baki! Promašila je ovu, tu bit ćeš. Ne brinim se, baki, promašila je, sve je promašila sad. Mis godine. Mi se vidio? Vidio od ovaj bot da pomogne. Kakav debilizam od Twitcha, ma! Ja sam samo da ne stavio, ne bi mu bacio, 100%. Nisam imao odmah. Kakav debil Twitch! Sam ja ovo uzao? Ne, sam ga, greška. A, 3.50. Nije košto. Završimo čizim, to je to. Maksa čurko. Čekaj, čurka, ne vjerujem, ne vjerujem. Brate, vi su stvarno smarači i ovaj nam tim. Misliš?
Garaj mu zada ruke. Koliko je Garaj? 5-2. 5-5. Znači me 5-2 ima. E, nisak ti ulog da opalim. Jako zabrižilo ono. Kada je malo u stranu. Evo. Samo nije nikom nešto progovori. Da je pucano već. Ja imam još tu red. Život. Ovaj garen jak ko zemlja, znaš? Vidi, ne to ne. Da pokušava makar nešto. Da meni ova dođe na mi, di meni. A ima Šireliju koja prvi put igra. Ova naša? Ovala, ova naša. Ja nisam go hvatio. Ojma nema, znaš? Idi pak, idi, idi slobodno, idi. Gdje je u smrt? Ooo, ne iđu. Morao sam se spast. Nema mu, nema mu, nema mu. Nemam nija, bacio sam ga sad, ko budala. Aaaa, baci silence! Aaaa, nabijem ga. Vrato, aj nas pomlad. Afi, da. Silova nas čovjek, eto. Pratio što je ovo, znam? Ne imam. Dobra, mislim da, ono, znaš kako... Mislim da je ovo godina, nema šta da se tu razmišlja dalje. Nema, nije bre, pa šta, gledaj. Džin je, ono, nije loš. A dobro, evo ja, ti i ja, da nam botao. Irelija može isto nešto do rana. Ali Garen je, brate. Samo Garena da fino isfokusiramo i, vidiš, on nema ništa za Magic. Pa to ti jedino da ga iscijepaš, ja baš sam ovdje. Vjerovo će vidjeti. Mogu ga stane kad je živ. Irelija, meni je krivi što je ona debil. Pa da. Ja sam krivi što je ona glupo, 100%. Da, pa ki, što ti očekuješ. No znaš što je meni još problem, što ja streamujem i ping mi je užasan. 150. Pa ki? U Telekom sutra i bolji internet. A ne mogu, pod ugovoran sam. Klepu! Uđi ovo! Daleko, daleko. A nije ne izbaci ja da ga stanujem pod turet. Prepaden ovo u životu. Ja rekao neka mađi ode u mene sad. Nekake sihre u mene bacaju. Eto me! Eto mene dozvijem item i idem sa... Ajde, ajde, ajde to. Ajmo...
su njuzeti. Mogu nabit nekog tamo kod vas, samo reste. A ovoga blesa ovog Garena, što je bilo isto ovo, ne poruka? Garena da nabije, pa će vam tenk jedan. Ovaj, džin, džin! Džin je, džin je, pa ima li pove. Ima dobar farm, brate, prodobar ima. A, ti bre. Definitivno nije normalno. Sorijanu posle, stani. Ne, se stani. Neće ni treba, samo jedno džiđe. Ode dolje sklo. Udrite njega, bre. A ovaj tiče debil jedan kroz jedan. Eto ga sad. Surija. Pade nam top je. Uff, a top nam, ne da nam pao, vrate, nego... Užas, crni što nam u topu radiš, gleda. Koga reportujemo, Bakira? Sve redom, bre. Kad ne bacim na vrijeme. I opet bacim kulu, on je u deseti. Nečasti. Ufati lje baki na stan, mamo joj jebem. Utaj, bit će rektar. Okle mu šild. Dajte ima. Kako gajte ima? Jes, baki, jes da ne igram ovo, ali sam vidite babo za... Makse, ne mogu. Še ne znam koga da bije, multo sam tenka ko konj. Pa sam malo da ja nije osjetio kako je to, kad boli. Ajmo ovoga dolje, baki. Ajde, ajde. Da, ja sam gotov. Ima ovo na mene, malo. Usta, pa mi dilo je bonus. Gle, 0-6-1-5. Nije tugo. E, stat ću im godom. Vidi ga, gdje se šteknuo. Aaaaaa! Eto me, baki! U, spasi me, žena. A ne mogu, mutirao sam na chat. Samo nam se zafalit. Kilo kave i šećera. Evo, Orijana stiže! Zašto je on ljut ovoliko? O, za malo Orijana, ali me stanova nekad. Znači je ulta me i vrati me. Aj jebem li ti, ne mogu ništa da mu skinem. Ništa mu ne mogu da mu skinem. Ne mora, ako ne, sad će onda se gleda sve vratio bukvalno. Češ mi da ga ultao. I ona preživlje, baci ovo ovdje na mene. O jada moga. U ovoj kišnoj noći, ovo zar si to može? Žani me rekrije za sve. Mogu. A? E, a ja nije im jasno kako, brate. Ovaj relij je 5-1 bilo. Daje mi kilove. Bolje da sam ih uzim. Što ne gledaš, što je sad ova ufatila kola, pa misli da je jaka sve gledanje. O, ne mogu da gledanje.
Ki dobili smo kritike, veli ne pričate na temu. Od koga dobijamo te kritike? Pa ja ti vičem prije, no, nas prekidaju vratovi igrači, oko, ona se sekiraju, onda nemamo motivaciju za govor. Ko to upućuje kritike? Aba, verni gledalac. Verni gledalac, jel? Ovo uzeo Šebar, ona... Sad smo ga najbolji. Kad smo rekli... Ovo ba, pa vidio ću, ja znam, ne vidim te vidio. Šta ono rekli, kako pričali ovo životno iskustvo, ovo prvo, to vam je u stvari preneseno značenje ovaj lov. Kako ti je bilo na prvom seksualnom sastanku? Pa, lijepo. Baš lijepo. On, ja... I četiri zida. Jesi li je polizao ko salat dole do roda? Abaki! Ko među listove kad mi piju. Ova, nika, ajde svi da ga napanemo ukopo sve. Vala ćemo mu, vala ga, ja mislim da ga možemo ubiti. Tebe, mi ništa mu ne možemo. U, šta je ovo? Ništa mu ne možem. Kada ovoga, ja ovoga nisam ni vidio, master. Viđel, brat, on se bije. Ne ubij smo Garena, jada. Baš? Ej, jada, ne. Gle, i Reli je debila. I gde ja pogodim? Baki. O, Baki, samo tresi tako. Brate, tresi kurac, pogodi. On se nahil, obrazom, gle koliki je. Ukopo sve, gle ono, gle međe da... E, ti ću sada što će da pogine. E, gle ono! Juže mi kill! E, ne mogu da verujem, e, pogalja, ili mu ovo nije? A možemo mi ovo da dobijemo, što mi, jer će se jebavaju. Oni ne znaju svega mi šta je Veigar. Šta stavljaš što širaš? Vičem ja da oni ne znaju ono. Šer šir, šta stavljaj odmah. E, Bogo mi izgleda, ne znaš. Šešir sastavlja, od čega da sastavljam šešir, Bogo mi oče. Čekaj da učinu. Ako je brz, šta je ovo? A ima Snickers. Baki, on se ženit, majko, vrijeme mu je. To ovećam. Šta je lito ovdje? Ženi. A, baš! Vičem s prolećem. Krasno ti je to, jedan. Gle, mastera, gle, mastera, gle, bogalje. Tu majku ti je gleda. Izgubili smo dobijenje. Ne znam. Evo ti GG 3+. Da koliko završavaš, Toni? Halo? Čujemo li se? Boga mi, Baki, ja ne mogu ovaj pušti tog da držim, ne mogu. No, pali ga, koga je, brad. Slušaj ovo! Oni se ženi tjedno. Uču, bre. Ja sam izduro 10 mjeseci, znači, ženidba posle nove godine. Tebi ne gine. Ne gine. E, vidiš li Baki, smirio sam se skroz. Vidi se po pričanju. Jeli? Vidiš li, pa brate, mora čovjek da se ozbilji. A slušaj, evo, da ne i da se čekamo Antonija. Za koliko će? Pa 50 minuta. Uša, radimo, aj maram jedan, a? Ha, pa moš, aj, evo sad ćemo to i ta rad. Aj dok on završi. A izvim dvije kad sledam, ovo
Hvala ti gdje čuj, ne čuj. Baki, opremio si znači taj stan tamo, jel? Pa, mogu ti reći za sad odlično. Sve izgubavio se nekako, moram još da izmislim kako. Ovaj setup da malo promijenim. Jer to ti je moj paket, vidiš kablova, vidiš ti tih utikača, tih... ne zna više. Malo da ubaciš i kurvi u pozadini dok snimaš, jel? Pa, mislio sam da Marka stajem da mi igra gol. Dok sam mu snimao. Šta se? Hoće li ko Vane, ljudi, jel mi sve igra? Hoću ja Vane. Daj mi toga, gledaj on mi odbio prije, evo ti, daj mi to. Tamo će za Vegara ovaj da koristi, nešto što ne zamijenjam. Ja sam najjača Vane. A voliš kad te brzo voze, ba? Volim, to strašno, volim. A Baki? Voliš li da ti češka testiće dok se mazite? Ne, brate. Čuš se ne voliš? Ne. Odoh da popijem malo vode. I ti, ali malo samo, nemoj puno. Kad popiješ puno vode... Brate, njega više čujem kako podara ova djeca i puca da možete do njega. Gdje, brate? Gardač. Če ti vidi nju, jebote? Od pored Zira. Gdje je Zira? Ajde, ono gore. Ne mogu da pofatam gdje ko... U, bravo, čekaj, nisam ovo promijenio. Vidiš što ste pričali? A? Dobra, nije nešto preveliko na lovu. Evo samo da vidim još nešto. Mislim da je ođe 100 to. U, bravo. Mislim, pojte kola možete tu, da? Jesam, kao prvo ove dalje ove... A? Prati bo. Mm? Jesi imao koliko loš? Ne, brate. Evo neko, ko je to? Lepota. Pedofilozan. Što evo neko ne piše na komentare, daj piše. Daj Boga! Podijelite i vi sa nema seksualno iskustvo. Kako mene ne kaca? Uradit ćete ovo dok ne počne. Ne mogu ovo opisni da pročitam, eto. Evo ođe petica. Si pio vode? Baki! Gdje? Kako da isključim ove poruke sa Discorda? Brate, utišaj tamo, ja sam te utišao, ništa mi ne stiže. Znači, i rad sam ti, vjeruješ mi. A hoću samo znači tebe da vidim, razumiješ, ovo ostalo ništa. Pa ono, mora sa strane, ne znam kako da makneš, ono sa strane što ti skače. Evo, server mute, stavio sam. A stavio sam ja, ali ono. Sve sam pomutirao, ne želim ništa. Yeah.
Ovo moramo da dobijem, baki. A ja ću da nećem uraditi. A ne znam, imaju neki zajeban ti, vrta imaju pol, dobar. A mi nemamo ništa. Na nos će da im izađe, vidjet ćeš. Evo, trko žeđu, tam i pije mi se... Ne, da, ona je gore smećar. Treba iz do kamena. Ko te dira, to gore. A? Do kamena ti ideš ova doga. Pa hajde ti. E, hajmo sad. A? Za Boga ovo je namješteno, jel? Sve nas utrpuje da nije. Lopu vam, gdje se... Daj me. Baki, koje ti je najljepše životno ispusti? Najljepše, brate. A? Ali jedno ljepše, znači... To mi je... Ne, baš se mogu sjetiti sad. Čim se sjetim... Nisam baš imao nekih ljepših iskustava. Ti si fotograf, ti bi toga trebao da imaš. Naravno, to se ne priča, jedan to. Je li, to je okviru, iza kamere. To je u okviru posla, razumiješ, to ne brojimo. To iza kamere, šta se dešavalo, će ostati iza kamere, jel? Taman tako. He, sram ti bio. Pokazivo sam joj objektive. Pokazivo sam joj objektive. Ti reče juče, zvaću te i kurac, ovdje on za Podgoricu, ni zvani kurac. Neka reka, vela. Govno, gdje si ti bio posle takmice? Ti si rekao da ćeš da mi javiš mradu? Ja rekao. Ti vala, imam te usta ta tvoje. Ne mogu se sjetiti za Boga. Je li pajpe za Boga? Ne mogu se sjetiti. A reci mi, Aldine, šta ti misliš o ovom zakonu za neustajanje himne? Da moraš ustaneš. Kojem zakonu? Pa ovo što su uveli da moraš ustaneš kad se intonira himna. A pa brate... To je vas da tako bilo, ja ne znam. Šta sad ja tebi pustim himnu i sad ti moraš i ono da ustaješ, da naravno, da livaš da bi ustao. E ne, normalno. Prije neki dan neko je objavio himnu, nemam pojma, zbog nedelja bila i mora sam ustat. Znači, inače iz kreveta ustajao ne bi. Samo sam zbog himne ustao. Razumijem te, Vaki, razumijem. O. Si mi je flashovala, ova dubi dva tu. Jedno foto u doželjima, sve njega. Evo je gold, s kojim ništa uradit neću. Mi, blage, sam se baš nemamo da dobijemo. Koli krenj, dživi. Braki, nemoj tu negativnost, brate, da mi ulivaš. A nije, evo ti, ooo. Gdje je meni pasivno? Nisam ja iskoristio se sam. Polako, šta je sam? Tak smo game startovali. Malo ping ubija, ali more. Nije to koliko crno. Aaaaaah, fucking luck! Ajo, vidim. Fucking piece of shit! Nijem li pak ja da psujem ovo ono? Psuj, bre. Smije, jel? Smiješ i mi kako smo ime stavili. Pa ne znam, pa dobro, ajma ime, brate, opšte narodno obrazovanje. Brate ga, buze na oko jaka. Gledaju li ti djeca taj stream? Gledaju, brate, gledaju, svih uzrasta, svih polova. Mora da nauči gdje će ga stavit, neće rupu tražit u krevet, jel? Ne znam, Boga mi, naj ti slučajeva. Imali smo mi i takih, sećam se. A, da, imali smo mi kroskolu tih neiskusnih, kako hoćeš. E, pa to ti kažem. A dobro, sad imaš i knjige i sve, tad, i internet. Duše mi, znači...
Mi tad internet nije imam znači knjigu animiranu, znaš kako fino odrađeno, za prvi seks sve to upućeno. A ne, sad imaš internet. To je ljepota, to je ljepota da se čita. E, no, znači, da nove generacije imaju ovaj internet i ovo, razumiješ, pa ukusa how to... I fuck, how, i how to fuck, how to fuck. E, how to fuck. In pussy i to je to. Dobro, nije to toliko grdo, zamisli neka starija osoba kad se toga dosvati. E ne, pa i treba strovo. Pa ne zna da ukuca, pa ono malo... E ne, pa nema veze što. To je... Sve je normalno da nas. Što ne igraš? Zašto ne mogu da izbegne ulicu? Ti ovu Aneviju dobro igraš, jel' bak? A slušaj ovo! Da ne ide se prebacimo lagano na neki Fortnite. Na Fortnite? Pa nešto i ne bi jer mi ne igram pa... Pa nema veze, uključiš. Gle ovoga Šena kako je jak. Op! Ja našao. KS! Nije bo. Kill secure, može. Bakija, kako napreduješ s ovim subscriberima? Pa, jedno vrijeme i to baš dobro. A sad? Pa, sad je malo stalo, ali jedno sam vrijeme baš dobro napreduo. A što je stalo? Šta je? Šta je problem? Ne znam, ne znam. Šta kažemo? O, dvije porke. Biće, biće, Baki! Biće bolje, ali samo na malo. Ova Lux ubija, sabija. No. Jova Hristo. E, sestru ti jebem! Sestru, jel? E, mamu ti jebem, usta! Kako baci ovaj snare? Puh! Mamu ti jebem. Oprostite mi, molim vas, tamo, reci tamo. Dobro, čuje, čuje, dobro, čuje. Fucking kadir! Ode, ja pijem. A? Gledalo, Bogo, ti ono kad ima McGregor, reći, gledaj. Ode, ode, paraš, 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 paraš. A? Viđe li ovo? A kako čuje da se nije šekirao? Neka, budalo! Tako smaraju, šta je ovo? Čega će biti? Zašto je uvijek ja, sad ne ubiju? Please. Opet ubiš. Ne znam. Ma nema ništa sekiraci. E, moj, on to, radi, maj, jebem, pa panj, staj, ovo je se zabrni. E, leo, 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 Kada se ovo je bija ovako? A brate... Ova Luka, ova Luka sam sam bio. Život mi sam bio. Kako bija ova... Baki imamo i Baki, nema niku. Odbijemo i malo morbe. Vjerujem.
Bravo, Baki. Hvala, hvala. Imamo i sve, Baki, slobodno. Samo da im ovaj tower pane. To ste mi je minio da se hilam fukaro. Nisam F stiguo. O? Flashovao sam se u njih, a nadamo se da će i ovi moji, naravno. Flashovao sam se naprijed, znaš, da ovaj šem povezu. Samo se ti nadaj. Što nam komentarišu ti, sad ću ja duže da vidim. Niko ništa da se ovo. A što ne piše niko, šta je? Jedno desetak minuta smo imali čak 10 ljudi. Jedno pola sata streama, bogom mi baš dobro išlo. Pa nema, pa nismo pričali o temi, vrati, za to smo i pali. Ja uzao 5 kuna. Jesi ozbiljan čakar, nisi ni malo ozbiljan? Nismo, vrati, nismo. Nismo se pripremili adekvatno. Ne možeš izbeći, brate, ovaj, nije nultu. Možda, brate. Ja još jedan item tebe i sve ću da imam. Ja se nisam zove rodu. Ne vidali isti taj čovjek od daje prešli drgušnjaka, sad, sad je to radi. Da, da. O što radi, je luk s tebe. Ovo je nekada, da mi se desi normalno da jednu se... Tako se radi, dobro. Moram da se desi nekada. Prati se mogu. Koliko smo mi, brate, sad jače od njih, samo doće ovaj Shen krenut. Neka ih uzela, vrati, samo neka vidu. Shen, šta je Shen, gdje budu dobro? Moja bak se skime, meni je ovo tamo i čak. Ovo treba Shen da kejira. A? Daj moj nove. A? Daj moj nove. A? Daj moj nove. Misliš ona je da Pepsi, jel? Ništa veliko neka priča, vam nam rekao, ja kad ti se da zanimljaju. Kaka. Viđer, fleskoko, helta, ja bi žin. A imaš pasivno, jel? A imam, ali uključ ovaj. Ljubi za ovo. Oh, hello, motherfuckers! Ti pen tu zvedao. Hello, motherfuckers! Bravo drugo. Kam tu, babo? Mamo vam je vemo. Uzem, evo ti ljudi. I to sam, brale. A vaša još ono. Pusti mene taj. Pa isto ti je, vrata, staje. Ja? Isto. Veli, come motherfuckers, don't focus vain, please.
No sad će svi mene da fokusiraju, brale. Sad me nisu isfokusirali i popadali su sve. Ani, nemam još ult, sam da dobijem ult i naši. Za koliko si? 4 sekunde. Samo moramo ovo MF dobijemo brzo, ako je ne ubijemo, ajde. Na grdina se i nje ima. No sad me nije fokusirala, srećo. Oni bi ga stavio. Sad me nije ona bila. Ona je ta kritična tača. Ano ona jebo je pas, maj. Ovo ode dolje u njih, brad. Ovaj Shen baš nije normalno, on ti ono bez mozga, samo ode naprijed. Pa dobro. Flash za 40 sekundi. Evo, da nema. Nisu, nisu. Pa bacio sam da bi nju iščerao sam. E, ako pogodiš MF tim stanom, odmah idemo na nju. Ako ne može čovjek ufati tjedan. E, pa to je već. Evo nam ga hibitornom se vratio. Pogodi me. Uuuu! Kako smare, gledaj tu iz pele je, brale. Kako sam ja 17. level, brale, imam 3600 golda. Ja 3300. Lišim se ruke. Plus! Kaže, kaj hil ima? A je. Nego se čuva se, to je sako što je ubijen. I tako baki, tako to bi tvoje iskustvo. Ovo ti je još jedna penta za mene, znaš? Jeli, tako bi tvoje seksualno iskustvo, tako prođe. Ovo, brate, to ti je bilo, znači, ko ono kad se va pokrećeš na roštilj, znaš? Jebeno je, znaš? Pa ne sumnjam, ne sumnjam. Aj, Shen jebote, uđi, pička ti materine. Kaka pička od igrača, ili moguće, pa ću li ja družem sa Vein prvi? A, ne! Evo ga, Shen, Shen. Nešto sam kliknuo, opasi me mi se pirilo. To je to. Sam se vraća po health-a i više. Bravo, drug, pent, ajmo, ne moš, ali dobro. A ne mogu, ali mogu da nam spasim game. Come to babo, motherfuckers! Caring, motherfuckers! Takav si i krevetu. Aha, brale. Pentuzima. O tome kakav se... Pentuzima. Evo, i vuka ti guzici dode. Eee, brate. Najstariji Hasanovi znam. Nema moj bahti to. O tome ne želim da razgovaram. Na tu temu... Ja sam zauzeo čovek u ozbiljnoj vezi. Pa ćemo drugi put, jel? Pa, ne moramo. A ti si tamo jedan među te maloljetnice, ne izlažiš jedan. Samo mutiraj tamo gospođu da ti ovo ne sluša. Ne, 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 mi ništa ne krivamo baš. To je fino, to je baš lijepo. Evo sad ću. Ne mogu, ne mogu. Mi ti baki. Gle, otvorenu. E pa gospodu še nema ne. Za malo kupi dva itema, znaš li baj? Ozbiljno. A, toliko ti imam golda.
Ne mogu rubit. Sad ti je to da vidite. Jedan su samo, su jedan. Ne mogu što. A ovo, ovo. A ovo. Ne mogu to. Evo, vala je baka više. Ču cijel Boži dan tu. Da li Sonju da mu uzmem? Ne, nema Rabadon. Nema Rabadon. Imao sam ja istu sličnu situaciju, bak. Ja potego, ona krenu, ja za njom. I? Tu drž, ne daj, ona neće, ja hoću. Te, šta ću? Svaki put sam morao da je bijem. Da je olešimo, da je olešimo batina. Svaki put sam morao da je bijem. Ja nisam sad vidio da me bio. Sad sam ispao glup, nisam vidio da me udarim. O, me ovaj prati. Bravo, Baki. Uf, koji je on tođi? Pogodi me. Pogodi me. Ja padu na koljena junačka. Ajde, Baki. Da brani, druže, i da paneš ima brani. A je li moguće da me pogodi? Pitaj toga Marko, sam tu picu plaća, hoće li se udarat po tom obrazu njegov? Pitate, Albin, se udarat po obrazu, plaćaš tu picu. Kad doćeš, pitat. E, vala, eto me, koliko je sutra tamo, gdje? Jeli? Eto me sutra, kaže. Eto, eto ti veli, kad dođeš sutra sam na jednom mjestu. Pa, ti si čovek, ti bi platio veko. Imaš djevojku sad. Druže, dođi brate, dođi u Bijelo Polje, pa ađu ja u... Kaže ti dođi ti kad god. Pod nje ili na ti? Nije li brate? Što je? Pogle ovog šenove budele. Odigraš! Čuš. Ja dolazim u tvoju Podgoricu, brate. Mičo dolazi kod tebe, u tvoju Podgoricu, na tvoju bruku i sramotu. Recimo, tek smo ponedeljak tu. Zato redim Bijelo Polje. Ide u Bijelo Polje, pa kipa, ne može. E, pa, nek me potrazi. Kaže, znaš gdje je? Kako i? Ovaj. To? Kući sam... Znaš, dva, možda do pet, od pet odo sa ženom. I od tamo možda... Kad završim, javit ću se. To ona kad završi sa školom, jel? A, Baki... Evo je nasilje u familiji. Naucite vamo. Baki, popada se može, nemoj se... Uzmite, uzmite. Kurobeco. Šta ste se raspištovnili, tako da? Ajde, još ovaj duzmemo, još ovaj, ej, ovo ispade, žota mi zanimljivije nego onaj normalno što odigraš mu. To, Baki, bre! E, budalo! Pa nije on prvi koji je pao ako na ove moje taktike, znaš. Deset sekundi, ja mislim da je ovo. Deset sekundi, on. Nije, evo nakljela li sad. Uf. Uf, Baki, Baki, čemu to? Uf, uđe smo. Ne mogu od ulta da prođem! Čuvaj se, pravi, zna da pogodim. Ti mamu vam jebem! Aj sad sve pobijte, sve su na mene bat... Dođe,
Gdje to da vidim? Kako skida, jebote, kako neće imam 700. Gdje je to slatko, alo? Oooo, ovo je refleks čiv bio, ko ne da se. Čofi, gdje je to slatko, da vidim? Ali razgur, da razgur. Ao, ti bi odmah na k***c, aj majko moj. Evo je, a teška imana je. Pa eto malo. Babić, ovo s nama? Lolo. Nema više ni života, ni života, ni ništa. Gle, prođu, hvala. Pa sad imaju šanse da prežive, znaš? Šta se stavio? Stavio sam Infinity. Baki, aj nabavio mi neće onaj akaunt za PUBG, da igramo, oli? Akaunt za PUBG? E, pa da bačimo koju. Pa, vidiš mi, da mi smo ništa biti. Vidi, ima neko, brate, ja. Ovi moji sa Fortnite-a nema nikak. Ima jedan link što dolazi ovdje, ali... To ćemo jedan dan isto oko da šednemo na Fortnite. E, a slušaj, evo, možeš li kako ti da mi šeruješ onaj Fortnite, da igramo? Vidio sam. Šta ti šerujem, kako? Ono, da mi šeruješ igrice ti koje imaš, ja igram ovdje... Na Steam, jel? E. Mogu, ali ono, nemaš igrat, ne možemo bojci igrati sa PUBG. A ne možemo u isto vrijeme, jel? Ne, ne, a če, pa to niko ne vidio. E, je bio. O, pametno li je, pametno li je. Stani! Stani, neće da te bolim mnogo, stani, mamu. Raz mi dade, evo kad su odpodno level 5 i dade mi Barus na vrate čempiju. Samo to! Samo to, tu misliš upa ta tim. Majku li mi ne. Vi ste to dijeti, ja ne znam. E, ovo volim, kad uzmem penti, završimo. Stop na silju na džetcom. Stop! Ja bi trebao da prestanem ovo igram, pa na ovo se presilo. Evo, da mi sad za poruka. Dobri smo je, ti smo najbolji vidi. Ovo je se zahvaljujući nama. Pa, ne se kupim, samo to treba. Ja imam 20 kusnuđa. Ne, ne, pa ne staje, ovo se češće. Ne staje. Pa. Završili Antonio ili koji je dio? Toni, koji si minu? Še, pa što poče čoveče, mi te čekamo vam. Eka. A šta da vam počeo, jel? E, jel. E, kakav, teža. E, čovjeka. Oh, ja neku misiju, a pa, otvaramo sad ovaj čempion šar. Jel? Ne, plek, oćemo... E, da vidi sad, oh, pa, dobio sam dva honora. Tri honora! Haja, pa, babo je, babo. Stani, ja ove kapsule za čempione lagano otvaram, jel, ništa mi ne znači. Vade kako, pješa namjenjaj ili od... Je li ibaki? A? Ove kapsule od čempiona mogu da otvorim normalno, jel? Ništa mi... E, to, ali čempion, ti čempion može samo za Blue Essence. Da, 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 dobro, da ih otvaram onda. Hoće lako da pijemo vrbu biblioteku. Evo, dobili smo Shivanu. Dobili smo Urgota. Ziliana. Siona. Runda, gledaj, velikog nema. Nunu. Gampling. Alistar, Ramis, Mastery, Lux, Lux ja imam, već imam. 5-40 Blue Essence, odlično. Evo. I što činje sad su vim, ovo prodajem, jel, ništa mi ne treba. Ovo je Champion Sar, bro. Ne, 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 ne,
Ti je nego čempion, a neće ovo do... Evo, evo ga, penioza, penioza. Samo sekundu, ali što si rekao, ti ću puno? Ove plave koje ćeš slobodno, jer možeš biti političko pare da kupiš drugo. To znam, ali... Treba... A ih ne vrijedna ni puno, vidi se. Pa imaš. Nije, bre, koga ne, ne, nemam njega. Zilijan, ne, če ih možda ima. A u Reoljana da prodaš 1200. Tako, ja. Ne, ovo odmah, ništa mi treba. O, moje! Vinira se. Jes. Urgot, ti imaš kogu, ti imaš dva. Nemam, nemam njega. Nije, no moje! Ne, njih će nisi. O, stavim, gdje će mi radnike ovdje. Dobro je što će radnike, evo, evo. Koliko se radnike, Silver je jedan. Eee, ste pa, Silver jedan, nije, bro. Evo, Stefi, i... A? Ajde, Bakić mira. Hoćeo, brate, no ti veriš u ovo ono. Ajde, Mići ovaj, ja izađu, ajde pozove opet. Mići jaram, igram normalno. Ovo smo do kraja prešli. A ovo je bilo ono... Ima, ja... Čim ja imam bilo. Ja izađu! Top i mit, aj. Kako? Driven. A nema ga što. A šta ti imaš razlika? Ja da se gledam 600 ljudi, prvo je za 600. Za ovo govno pijano razlika. Pa kad je pijano, ja mogu smijeti. U izmit, babu izmit. Bejne! Pa ćemo u čoveka... Za 18 kila. Kako? Ja sam boracio. Koga da banujem? Baki, čujem te, trodupo, baš? A, nismo valjda ovo... Evo ga. Aj priča nešto. Ajmo Darius. Hoćemo nas sad igramo. Može. Da te nema čitav game. Hajde. Čekaj, moram da vam pikovati. Nisu ga banovali. Da. Nas su se. Sad se moram igrati. Aj ti nas su se, ja ću Veigara pa... Gledaj, da mi zaključu sam! He maj... Dobro, tabak i ruka ti sam ide na njega, znaš? A nije, sam ga dugo igrao, znaš? A, pa, dobro. Sjeti se da ja nisam LOL dugo igrao, pa će ti biti lakše. Moramo da onaj... Zelena... Onaj Fortnite, brate... Moram da upraksam još malo, pravim turnir... Ugamo, profitirat ćemo od njega, bak ti znaš. I šta bi zadnje, ova... Glavđom. I ovdje ide naka cipila i naka kukovlja. Eh, to bi trebalo da bude to. S kim se je na top? Na timu. Epički, ko se smije uz tega jebem? No, se smije. Evo što sam ne smije, vjeruješ mi. A ja ću sad igram s timu na top. Ah, to mi radi, ah, to mi radi, što je, kako će sad da bude, oh, blajn, kurčina, sad baki se van se ajma, da ga ja i ti bre bijemo, bre. Ma, kako nema, ne bude pa... Baki, ja sam ti upalio ovo zvonce, da... O, hvala, Baki, hvala na tome. Šta je? Ubitu! Ubitu, aj! Iza nećeš. Alo, laj, ovo... Če tima, nađe, ubio ga Bog. Alo, koliko nas gleda, da vidim. Gleda nas... E, o, pozdravi svakog tam. Petora, pozdravljamo svih 5 gledovaca. Drago nam je što su tu. Drago nam je. A koji bi prijatelje, braćo, sestre. Jer ćemo koji dan opet da pravimo još jedan.
Još sreći. Jedan, znači, like, share, tamo, subscribe, sve. Sada da pustim jednu pjesmu. Paki, kad me primaš u... Kad me primaš u gost? Sam skuno. Kad te primam u goste... E? Sljedeće nedelje imam neke kolokvijume djevolje. Tako da, znači, ova sad što ide i sljedeća će mi kolokvijume. Pa dobro, koliko se zadržavaš posle i na tome. Posle toga, na 10 dana može dođeš. Pa dobro. Nije ni to, jel? Loša. Šta je sljedeće? Pa je jedan zapjeva je nešto. Šta ćeš? Pa ne znam nešto, ne daj nešto narodno. Ponašaj se prirodno i to. Te zajebanci. How does it feel? Treat me like you do. Šta je ovo, Baki, znači što uđeš na Instagram, samo make-up professional, ovo make-up, šta je, si joj došao make-up profesionalce? Pa, šta je, ne znam. To je postalo sad, koja god živo i karate zove šta je fakultet, tako da neki kurs. Brate, nauči da izvuče, nauči da izvuče eyeliner. Doktor, doktor. E ne, a imamo mi... I Tači se zove. Ja, baš čekaj, vidimo. Bole baš Tači je vod. Kak, radi li još ona fora, ukucaš ono za LOL Sa. I ono tamo izbaci, nemam pojma koja divizija i te zemlje, sećaš toga? Ima. Radi li to i dan danas? Radi, što ne bi radi ledo. Otko znam. Evo, igram čempiona po kojeg me mnogi znaju. Za Boga, je li ovo... Vazda sam nešto mračan bio, pa sam volio ga. I sad sam ti na Forta i kupio skin, znaš, onaj kostura, ako si ga vidio, 20 eura, moros. Znam koji skin, vidio sam neđe. Ko pa igra li zem? Ima lopke. Viče, ima li lopke? Drugane! Stavi tvoj telefon na prvi način. Brate, ne vjerujte, ja se upišu. Parma, ako mi šekira ovaj tim, onda ću otići. A i šekirat će me... Neće. Treba ga istira. Brate, ja sam protiv jasno smarača na mitu. Svojim drugom slavkom. Ajde, pa ću ja. Našao, ti je ideje, ja. Kasnije. Koje šanse da me ovo ne bude dirao cijel game? Pa ne, ako bude neki Milonja, onda neće. Znaš ti za njegovu provalu kod igrao protiv nas? Ko?
Mjelonja? No, špijun. E, onaj bo ti... E, Milo, Milo, e, onaj bo ti Milo. Onaj što radi za državu, jel? E, e, e. Internacionalni... I on ti igrao, brale, i protiv Nasusa, znaš, bili pogledaj, ovaj mene Nasus ne dira, haj, neću li ja njega. On se usro u nas posle, znaš. Ja baš, evo, znaš, sedam ljudi. Jel baš sedam? Došao stopa čovjek, 300 parma ima. Meni se isto dešavalo da, da, ono, do, da mi dođe Nasus na to. I brate, napiše mu na chat, ono, da, da se ne, ne bijemo. Ne, ne, ne dirate i on pristane na to. E, normalno, ko svaki Nasus. Napisao ti? Šta? Pa te napisao ti, da te neće ti... Ooo, blendu me. Na ovaj jasu... Jasu, no flash. Jasu, no... Izguram protiv ovoga na dvije noge, eto. Jasu, no flash. Ima da ne bije i kopačem i čekićem. O! O! Kam tu babo? Naravno očekivano. Kam tu babo? Fras bladiozo. Samo dođi on. O, baki. On ima teleport. O, to je tebi da daje kilove. Vrate, svakam čast, sad nemam ignite. Pazite, ali ovo ti je neki, ovo ti je, ovo ti je neki, brate, jasno pogledao jednu 7-8 klipova i ušao od igra 100%. A nećemo ga otpisati, ipak je to jasno, razumiješ? Ali dobro. Realno, ne možeš ga otpisati jer je to tamo jasno. Slabe sam u šanse, slobodno. Nema, na, ovoga ću mene nasuse je. Ima nasuse, nema jasno. Da li ću umrijeti? Neće, ne bojiš. Pitanje je. Neće. Bio je ova mala životinja. E ne, Kaziksa, buba Kaziks. Ja ona sa šest ljudi gleda. Uj, uj, da su šest ljudi. Brate, pozdravi sve. O selam, jel? A, ozmi, pet jebote. Šteta što, što... Što ne stave, brate, da možda vidiš ko gleda je. A ja mislim da ima neka fora. Jel? Mislim da tamo nešto podesiš, otključavaš na, na kauč. A ti još nisi provalio? A veroj mi nije meni zanimalo, eto. E, čuš, nije te zanimalo. A baki kako guraš, taj fakultet, voli mi reći? Jesi očistio? Dobro, jesam. No, sad kreće ova druga, malo, malo jebenija, ali čeraćemo se. Šta se radi? Evo ništa. Ne, mislim na fakultet budal. A to, pa radi se. Radi se animacije, fotografije. Jeli? Sad se to radi. Kako ti ide crtanje? A, ne, no, krpim se nekako. Zavisi šta. Sami, zavisi što mi daju. Sad radimo na tom i u tijelu. Uf. Anatomiju tijela, jel? E, ne, na papkare. To je što čovjekovo anatomiju radimo. Znam, da. Još malo ćete počet žabe da sacirate da... Pa... Htjeli su dovode to na fakultet, ali... Eto me baki pokuša da pokušamo. Ne znam, hoćemo li ga ubiti, ali možemo pokušati. Idem skroz okolo, da znaš. Ne pade. Ne pade. Imaš li slovo? Imam, pačem slovo. E, tvoj, to je to. Tvoj. Ima li flash? Ne znam, ima. Bro, baki. Izvini, molim. Prijatno, Marko. Pojede li taj ajvar, pojede, a? O, imajam ajvar, uj, uj. Čovjeka, uj. Šta, šteknu taj ajvar, niko ne vidi, imam se.
I on ga našao, jel? E, on ga našao. A to je jedan... Nikad druga. Samo za njegovu eguziciju, znaš? Šta? Da ga vratim. A, sad kad si guzio, nemoj, no jedi. No jedi, jedi, ne. Šta je sad, uzmeti? Šta je ovo? Kakaj ovo? Neka čudna cipela. Za šta je papuču ne ovo da kupim? Sam dobro da bi još 10 minuta maskarica. Hvala Marko, informacije što vidim sam. Čekaj. Ubrao baki, ti se to nafide, jel? I to malo se nafide. E, moj baki. Koliko ne znaš, a? Evo, viče mi žena, gledam i ništa ne razumijem šta vi radite. A, gleda supruge, jel? Veliki pozdrav. Gleda. Nisam znao. Brate, podrška u životu, jel? Pa, Bogu hvala. Srli, hvala Bogu još kad je ima. Pa, to ti kao ne. Ne može. Aj ti možda neke baš lupe, aj te ne. Ja vidim da mi baš mali ide mi džanasi. E, mo. O, kaziks. Jel, ne, ali će on ga uzeti, pa on ga. Neće on na tebe, on će meni. E, da sam imao ult, kako bi double uzeti. A što ne se čeka čoveče 16 sekundi? Eh, ne imam pajec. A pa mogla je taj gang da pričeka malo. Ej, samo... Gle, o, čoveka, što radi? A ti sam po kraju... Ti taj se stavi uz tebe mi... O, ništa ne može više. Pa, fali mi još 600 golda i tu smo. Pa si ti go pisur. Ma ki ti dobro, oni što ti moraju učiti. Moram da pijem, da ublažim. Mislim, ne moram, ne znam što mi prođe, ta pjesma prođe. Iz biblioteke sam. Baki, slow! Stani. Nemoš ili. A postavilo govnove pečurke, suđe. Telefon, evo neko se... Jasuo, ajde vamo, jasuo, slobodno. Ništa, boto, pustite. Ako krenu tu sad. Stani, krenut će, pa, evo ga. Pusti ga, nek te digne, budalo. Evo me, evo me. Ult. Slow. Bi njega, bre. Lagano. Evo ga, ove budale, ubij ga. Ne možemo po tower, druž. Pa ne možemo, nemamo ni healthy, a ne Jelana. A farmaj to, lete ne pogodio. Ko? Ja. Ti, jadan. Gle, budala, Ferrari. Baki. Ja teder da ga cuknem. Vidiš, Baki, ja mislim ovoga zeda kad uzmem, baš nije humano da ja igram. Pa nije, rati, ja sam to primitio. Brate, ovo je bas. Ja sam ti to pričao, ali ti nisi mene slušao kad sam ti ja to pričao. Baš sam ono dostigao da nema dalje njega. Znači, oduzemo i ovaj. Pusti mi da ga nas tako jedno. A drugo kako se igra. Znam ovaj master nešto. Eh, vidiš. Pošto ja nemam ulta. Cepi ga bre. Ne mogu, oni tebe dubio. U minioni su ti. O, eto ti ga jaso, beži. A evo, imene stižem.
Imaš li flash? Lagano, lagano, trebalo bi da bude lagano. Bravo, ne mogu, utjeri ništa, vjeruj. E, gledaj ovo, niđe, ma ne, a ovaj... To vam mogu... Ovo, ja ne vidio što ti biješ, jebote. E, moja graša. Ima flash čitao vrijeme i nisam htio da ultam Kha'Zix, ima. To što je Kha'Zix već bio, ali nema mi se. Ebi ga, nisam gledao telefon, ovamo nešto. Ni vidio nisam da... Šta nam... Ma... Igra ovaj Veigar su porto, jel? Tako loša su porta. Gibo žurove sadi. Ti, jel? Nemoj da peva, dobit ću copyright ovdje. Neka ne pjevaj, streamujemo ovom pa da ne bude copyright. Jel? A. Ma da ti pa ja to streamim. On ima, Bogu mi, ja ne. Koliko, pitaj da koliko da bi kućno. Baki, pitaju te koliko zarađuješ? Zarađujem puno, vrat. Viče, o tim ciframa ne želi da govori. Ali ima sasvim dovoljno da preživi na privatnim fakultetu, pa ti sad vidi. Da imamo šest ljudi koji nas gledaju ovoj pa dobro, še, ene. Pozdrav svima, to je... Moraš ma... Ti si baš, moraš da se aktiviraš malo, razumiješ? Kako to misliš? Neće ti niko na gotovo doveš, bak. Pa, ti misliš da se aktiviram ko oni ekstremisti ili kako? Pa i tako ako treba, jedan što. Čuće se. Brate. Evo trika. Alo, gdje je fucking SS stopa? E, bi ga bio sam na mi. Na ovaj. Šta si bio jedan? Bazu sam bio, zašto? E, budala. Čudim se zašto tebe slabo čujem, ja smanjio na slušalice. Vamo, ko budala pojačao. A koje su ti slušalice? Jako, znam, ja pojem uzao sam i prigodno dana, ali nek, nisam ništa posebno neki posebno. A je li neka poznata marka ili? Kako, aj pa što je marka nije... slušalice što piše? Da nije Jenki, to neki isti... Ne, kako? Jenki sa dva... E, Jenki, ono. A Jenki, a pa dobro, znam, to ima i kod nas svoj. Pa tu sam ih uzao. Pa to su one žuto-crne, brad. Jeste. Pa, dobre su one. Pa nisu loše mogu ti reći, za 20 eura. Nabavit ćemo ti mi baki neke zajebane, ne? Ma čete li? Da nemaš ti kakve slušalice za telefon? Pa sad tu uđevoj koba će nam reći nam i da, slušalice. Evo da ja nemam mora da dolazim. Brš! Pade li pade? Nemam, sekunda mi dove, dolazi. E, sekunda, brate moj, do... Ne hoćeš sa mene ovdje da nafatiš? Neće, boti, da te nafatuje možda i ubiješ jedan to. Koliko imaš ti ih stakova? Sa 250. Aj, aha, lagan si ti, drugi. Gledam, gdje je to hud. O, gledaj kako on razmije fljače, neće da dođe, pa ne zna, pa ga strava. Od toga si veći level, a i on ti nema itema, slobodno. A vidim da nema. No, u kombinaciji s ovim malim kurcem... Babo Z Gold. Kaže Timo. Ko je? A, reci Timo, igram Fortnite. Tako da sam ovdje neaktivan na ovoj lov. Mislim, on me čuje svakar. Timo kao account, ne Timo kao ime. Timo sa 2e, kapiraš. Timo taj tu sa topa. Aha. Na koga si mislio? Ja, ona je novica, brat. A, nije. Njega zovete Timo. Nema nam novice, nešto nas ću. To našao neku živojku, čuo sam. Dobijam tamo informacije. U Ameriku, jel? E, dobijam tamo informacije. Ođe, brate, trojica nam vidi, šta je ovo, ljud? Šta je ovo? Aj, nemoj da smaraš, Kha'Zix, ubit ću te kao krit.
sa i njegovim pečurkama pišljivim. Nešto. Pušteno bakiti, danas ja samo farma. Nije to ono što mene smaraju, pica mi ne mi dolaze, kod će i to spasiti, nešto. Oh, ne, mastera, što kida tebi. Eto, e, i ovoga će dubio, znaš? Ovo za malo. Oooo, Leona, party time, ovo ono, ja? I nju, baki! I nju, slobodno! Ne, no, ona, ma ne, a ti fal, oha, e, to me se nisi nadao, jel? Aj, kameni, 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 kameni! Aaaa! A što si joj sto, druže? Ne, znam, sam budala. A što si joj sto? Ne, znam, sam budala. Sam budala, prijatelj. E, hoće kill da uzme, e, neka si... Evo, sad će mi, A pesnicu? Bravo, jedino što i to neštine, sam brzo uzao. Pa znam ono da je prvi item petnica, ali morao sam zbog tima uzem drugi item. Znaš, pita ja li ima znali ko drži ono stan na dan što se izdaje? Ko drži ima, ali ne, čuo si je vjerojatno, stan na dan. Neko onđe unu zgradu. Gde? Unu zgradu, mislim, će se apoteke, gdje apoteka. Pita ga znali. Uđe je Telekom zgrada ona, jel? E, ja više da je on tamano onđe ona. Znam, što? Ne zna, kaže. Znam, znam, potrebno znam. Pitaj ga ko drži i ko treba. Ko drži i znam što treba mu. Lili jedan. Mislim, Lili mu je nadimak, a sad? Lili mu je nadimak. Lili? Lili. A pitaj ga, može broj da me bavi? Brate, ću ti pričaj si. Ono u tvoju zgradu, slušaj, u zgradu. Onaj stana dan, kako se zove ono, ko drži ono gore? Meče, jel? E, bravo, meče, nije Lili, no meče. Ko drži? Meče. Meče. Aj, pitaj ga da... Preskupo, a i zauzeto ti je, čuješ li? Preskupo je, a i zauzeto. A koliko mu je na dan? Koliko mu je na dan? 30. 30. 37. Malo po vratu. Ali ti kod mene za 10, bar? Pitaj te, hoćeš kod njega za 10. Može li baš? Pitaj te, može li baš? U kreve... Primit ću te, vjerujem. E, s njim u kreve spavljaš. Maksi jebo, treba Miloš, hoće da jebe našto mi. Pa, onda te ja pustim u sobu moju. Samo bi krevet promijenio, razumiješ, jer ne želim tvoj miris, imam na krevetu moju. Rekao ti je... Reci mu samo da ne izda ga primi. Ništa ne izda. Pa koga jebe? A, brate, pravo, ne znamo, kriđi u dio, brate, to vidi. Imaš, brate, toliko stanova ođe na dan, ja ne znam. Neka dođe sutra i naći ćemo mu nešto. Dođe ćemo sutra. On bi da odigram jednu kad dobro se stine sreći. Pita Aldina će sam odigrati. Aldine, pita te Marko, kad završimo stream, odigraš jednu s njim. Hoću, vala. S njim hoću. Ne stream kad završimo, stream ovo i nekaj ga, brate. Kaži. Ništa malo što ima. Mogu ga ubi za Boga. Opet je blind. A ne mogu ture, to on... Hvaliti na posku, ti je... Makri je ovo. Oh, kakav bait, Leona da baci u. Šekiraj se. O, koji damage Veigar ima, šta bi ovog, ovog mastera ludog. Ubiš ga ko krip. Yes. Sad ima, A kad sam ja sam? Baci! Sve ovo, 820 damage mi. Kožu Vaki je slobodno, o. Ne, mult, ne, mult. Dal da gubim, dal da gubim, neću. K'o
koji damage da igra radi. Ne, mislim ja neću. Ode ja do sko, pa ću da gutam, ajde. Stani, stani. Da ispuštamo ove kripova, evo i Leona, sad ime u CC, a vi se. Neće nikad ući mene. Ti, mene će on isfokusira, slobodno. Čera je, bre. I njega, baki. A, da, da. Aj, tenkaj ti. O, tenkaj ti sad, ne sam. Bravo. Aj, ruš ovo pa... E, ne. I haven't seen weakness, jasno, bog, meni je to jasno, ono... Nego ti, jo? A ti... Evo ti ovaj honor. E, ako se koji ćeš? Na koji ko daš, ja sam jedan po honor level 5. Jel je zajed, pa evo sam na ovaj. PS minus dobijem, im pozor. To je to, znači evo 2 sata, sat i 50. Bilo je. Dobri smo bili, temu razradili nijesmo, smo počeli, bitno je počet. Početak je najteži. I tako, sljedeća tema će biti vjerojatno Fortnite. E pa, možda drugi dan nova tema. Što ćemo za temu? Naš neki predlog. Pa evo kako se ispriča smo novu, ja mislim da... Pet dana. Pa i meni se učinim. Ali ovo je bilo neozbiljno skroz. Da, to je. Jesi li učešio ti to tvoje tamo? A? Jesi li ugasio to tvoje? Nisam, evo da imamo malo da pričamo, da ovo stigne do nekih možda pasa. Malo da podijelimo ove utiske, jel? Pa, može. Pa, nije loše uglavnom. Bilo je lepo. Bilo je lepo, bilo ljudi, voda je topla neka, se kupam. Čekaj, zašto ja ovo nisam prebacio? Kako je ovo? Evo igraš Fortnite? Igram. Tu ba, ne da igram, no kida. Tu te kidaš, jel? Tu ne da kidam, nego tu plešem. Znači više ne igram, no plešem. Ako hoćeš da uđemo i tamo. Evo ga najjača pjesma, 200 na sat. Nećemo sa... Kuko, nemoj ime... najjača ubitljiva pjesma ko ne... Uništili su me, na negujmo... Da je to... Strasno. To je ba strasno. Tako, ima li još na novu? Osim ovdje ću da se ženim ubrzo, nema. Pa dobro to. Pa kad ti više je, se malo... Hvala da znam. Da malo sjedneš da svašta. Ej, Demis Lazić, to je realno, brate. Kako je Demis Lazić? Interesant, evo ih vidi, pa nisam toliko... A šta ti je sa tim internetom, ja da što ne vidiš? A, potpisao sam ugovor s ovim, pa onda dok mi to ne istekne... Evo, neko te zove, jel to? Ja se zbunim, ne znam kako da isključim sad ovo.
Zovete neko budalo. Zovem ja budalo, slučajno sam palio poziv. Šta se smiješ? Koga zoveš? Bože budale. Ajde, reci to me tamo smičalo, ne kuže na ovaj... Piš sad greško. Koga si zvao to? Neku djevojku 100% šim si rekao. Dečko, evo prvi put koristim od jebi. Stoko. Šta to prvi put koristiš, pa? Snap. Gumicu. Slučajno zonu nekog. I nisam znao šta ću gas internet, ja se gledam si. A samo izađeš, ja. A ne znam, ne umijem. Nije si školovala, ili stani dobro. E, pa što mene nadaš na taj snap jedan da malo razgovaramo? Okej, okay, što ja upravo pričam, hođe 10 minuta. Numijem. A što se ja bolje čujem kod tebe nego ti? Zato što sam te pojačao nenormalno i izgubavaš se ovamo. Znači, sad ću... S druge strane mi je njima mikrofon sjeban, pa zbog toga... Sad ću a sistem se inače bolje čuje nego mikrofona, pa zbog toga. Šta rečem? Sad će oni da slušaju. Stam da nađem ovo kad sam pent uzao na ovaj tvoj stav. Jeli, snimi to pa izbac. Očvala na... Što da ne? Što? Što da ne? Evo još neka 3 minuta da izdržimo. Izdržali smo 2, moramo još 3 i tako. Čovjek, ko su si skratio? Ko, ja? Ti. Sam da nađem. Da bi da nađem više ovo kad pent uzeje, bro. Tegi, jaj, nešto mi stiže ovamo. To će ovo. Da ne znaš, baki, koji je bio minut kad sam ja pentu napravio? Evo, bi me bolo, to znam. Ja znam koji je bio minut kad si ti pentu napravio, ima neka kolekcija. E, da, evo sa igaram 115.000, sa Draveran 93, s Nasusom 56, Jinx mi je četvrta, jebo ti gleda posle. Kako sam ja jadu? Pani, sad ću uviđu. Kako sam ja Gardenu sad kako bilo je falo, šta je ovo neki... To novijem. Ljubi se nekad začem te nešto, evo. Overviews! Hvala ću, prodavamo se. Dva urugota imam, prodaj. I ovo ćemo da prodamo. I to me zabolje, svi njega ćemo da prodamo. Ali stara ja imam... 14 minut, jel? I tebe imam. I tebe imam. A, Boga i tebe imam, činiš se. E, tebe nema. Imaš tišć, jel? Jel? Ja ne znam. Kako neće kad neko prodajem ovoga? A šta je stopni 2 na 1 krst? Kakav heroj! Jel' ćemo da prodamo, bakiko 100 deredolje. Ma bodam. Kakav heroj! Jel' ćemo se pečeve, jel? U kafe hitarima, još da dajme ovo. Evo, evo. Ej, tebe ćemo da prodamo. Evo ga, brate, samo ne znam koji je ovo minut. 15, evo je ovdje 16, 14. Prodak se! Aj tu. Pa, radilo se godinama, Marko, na tome, znaš. Kad su svi meni vikali da to ulažem, ja nisam, ja sam štedio. Isto da sad imam. Ti recimo nisu štedio, ti nemaš. Ni ovdje nema, vidiš. Ništa. Evo, znači sad kad gasimo stream, 17 ljudi gledaju. Ne gasimo stream. Gasimo, ne možeš više. Brate, ujutro, ja ranim u 5 sati ujutro, znaš, dečko. No, pa, gdje ćeš u 5 sati jedan? Evo, moj, znači... Hvala, Marko. Pa dobro, nema puno, gdje? Nema puno. Ne boga mi jesi. Znači, 7 ljudi... evo ga, 5, 4, 3, 2, 1, to je 2 sata. Ko bi rekao, stiži žao. Znaš što ti u live? Jesi tamo? Pa daš u live. Evo da, znači 7 ljudi nas sad gleda kad gasimo live, 8. Evo, pozdrav za 8 ljudi.
Neka ja budu da, sutra tu. Znači, pa ne znam da ćemo biti sutra, jer ja sutra nešto radim. Ali ovih dana ćemo praviti još ovih streamova, tako da ono, biće finih tema oko ovo dana, znaš, ima da se ubijemo. Ubači nas tamo na Instagram. E tako, tako, hvala vi ljudi, hvala Bakine na ovome, ajde opet tebi tamo bre. Ajde, ne sastavljam. Puštaj špicu! A? Puštaj ozajavnu špicu! Odjavnu špicu. To je ovo, neće, jel? Ramo, ramo, družimo, ja. Ali ono ga sa larva. Nećemo. Ništa, hvala vi. Hvala ti, Baki. Hvala vam. Ništa, hvala vam, ljudi. Živi bili, zdravo bili i sve ostalo. Pa, tako ono, ne mogu u pentu da nađe kad ne... Pa, trudi se, brate. Tu je, neće. Pa, ja potrudi, ja mudo te li tražeću. Ne znam što ti reću. Ne znam. Uglavnom, hvala vi. Hvala vi, ljudi, puno. Znači, kogod je bio tu, zdravo bio, koji ispratio. Gledamo se opet i to je to. Vidimo se.